Neko mi ovaj šešir poznat. Znači, bio sam u špionaži, ovdje njihov zamah, čekaj, samo ti kažem da ti ništa ne završio. Pazi, vidiš ovdje njihov gore. Čekaj, znaš što je tamo gore? Ma znam gdje je to gore. Tako što je ono gore. Pazi, tamo, šta ti? Znaš što mi nisi rekao? Pa pokušam što. Ja čak i da mora da strepim da ne padne neki demon. Ja stvarno, živimo ih kamara prema. Čovjek kolike te nisu prepobili kad treba... Oooo, dobro jutro, govedo malo! Ko si to meni navalao? A? Čutiš? Hoćeš vodu? Sad ću ti donesi. Šta se desilo? Šta je sa mojim ocem? Ko je to otac? Sato! Pazi, to možda jeste njegov šešir, ali to otac se... Ne, to nije Sato! Kako nije kad nije? Pazi, znaš kada on ima Johnny Depp? Jeste, znam. Znaš da ima oni su crni to? Znam, ali ne mogu. Pa ne može... Znaš šta? Šta, kaži? Viš ovaj buđingaj? Da, šta s njim? Sad ću da stavim. Ajde, cikaj. To je sestir mog oca. Sato je moj otac. I zadnji put sam ga vidio kada se borio sa demonom Ekomarom. Tvoj otac je mrtav. Moj otac je bio hrabar čovjek. Ali čak ni on. Svemoćni Sato nije uspio da se suprotstavi nevjerovatnoj stazi onako jakog demona kao što je Ekomar. Čekajte, pa šta je buđingaj? Ti ne znaš? Nosiš ga na levoj ruci, a ne znaš šta je. To je buđingaj. Ova mlađe mi znači su sve čudnije i stvarno mnogo. Ovo mi da otac misli su mi samo ukaz. Da li je mogući da kretelj nije njega naučio šta je buđingaj? Ovo se kladim da nemaš ni moći koje posjeduje buđingaj. Ne znam o čemu pričam. Možda ima, a ne znaš da ih koristi. Pa to ti je isto, jer da kad imaš ne znaš da ih koristiš je isto što i kad nemaš i da ne možeš da ih koristiš. Aha, ti kažeš mi ono? Ovako. Gdje sad ti je otac umro? Ali evo, od danas, ja i moj brat Niki ćemo da kritiziramo da ovo govno ovdje bude sposobno za pobedu mnogo jačih demona nego što je Ekomar. Ja vas i ne znam. Ti ne znaš ko smo mi? Ne. Zove da se predstavimo. Ja sam Niki! A ja sam Riki! Ne znaš mi ne. Sad to ide ja. Ne znaš? Znamo sad. Aha. Ovo prostoriju. Ovo što vidiš ovdje je prostorija, ista prostorija u kojoj ćeš ti da išveniraš to tvoje malo buđingaj olovo još. Jasno, jasno. Vidiš koja te je ovdje. Moram obično tek. Tu možeš odmah gdje se znam. Samo da se kladim da posle naših vežba nijedan demon neće moći da se suprotstavi. Zato sam povlastek buđingaje! Kuna, točno! Vlastek, beži sam moram upotrebiti silu! Sa strane! Što se događa? Ostavi tu mali! Pa da li je moguće? Svakog mjeseca mi menjamo kuće i istog razloga danas ljudi kao vi ili demoni kao vi ne bi našli. Kako je moguće da ćemo sada ti našli? Ja sam pronalazač se u pičku mati! Stani! Napunji! Stani! Napunji! Jako puno. Kako? Ej! Pojďte! Dobro. Sad uleću malo u metu. O grlice moja! Udari bi... ništa. Kako je kurac!
Ori! A? Ej, A? nemoj da gledaš. Zašto? Nije umetnost vidjeti mrtvog demona. Pogledamo, Riki. Imamo mi kim. Riki, Kaži. jasno je nešto. Da. Zbog čega misliš da su odmah pobili? Demoni. A jednostavno, prva dva su bila normalna. U treći sam stavio možda Žinderi. Od čega? Žindaja, konjesti, dajmo lekciju malo pre. Jer znaš zašto? Lepo je, brate, da se borbu duže, kad budu u mesu. No, šta lepo, vedra odmah dubiješ. Ovako mi postavljamo. Aga si, imbecilizma, to si to. Znači ako on ima 5, a mi imamo 3, to je jednako 8 buđingaj. Ali slušaj, pošto u stvarnosti ima 8 stranice, Da? a u proročanstvu 9. Da li misliš isto što i ja? Što kažeš? Čekaj. Kažeš da Poslušaj to još ideje. jedan. Da li je moguće? Da li je moguće? Gde mi je žuti božinkaj? Svaki put kad pošaljem nekog kretena, on ne uradi posao. Gde je taj majmun sada? Sjeti gospodaru, ali nisam uspeo. Nikad ne šalji niže razrednog demona da uradi posao za profesionalca. Morat ću sam da ih pobijem. Ja mislim da su na ovom mjestu bili Sato i Ekumen. A znači ovdje su bili kada si malo otvorio zaštitu. Čekaj, pa šta misliš da nađemo nešto što bi mogu da duči... Evo ga! Evo ga! Našli smo ga! Čekaj, znači... Još ima nade, znači sad imamo 4. Kaži gdje je... Ništa neću da kažem. Ja ne bi svi tu još. Stani! Pusti to! On svako popodneva seta pored žute reke. Bože te reći. Koliko? Ko kažeš, a? Da. Sigurno. Sigurno. Kako ste me našli? Ekovare! Daj! On! Ajde, dovrš. Mrtav demon. A, dovrš. Zato mora preuzijevaju umetnost, cijelo je to mogu. To fali mogu umetnosti.